razumem ovu sobu, Bene. Mogu li ja na miru da pročitam te novine? Šta opet razumeš? Vidi, Bene, ovuda levo se ide u kuhinju i u toalet. Lepo. Pa onda? A ovuda desno vode vrata na hodnik. Očigledno. A šta tu ne razumeš? Kako se može iz toaleta doći u hodnik, a da se ne prođe kroz ovu sobu? Šta ti to treba? Pa i ljudi sa hodnika treba da idu u toalet. Idu li? Idu. Čuo sam malo pre da je neko tamo pustio vodu. Znači, može se doći iz toaleta u hodnik u redu i zaveži. Čudno. Slušaj, Bene, jesi li primetio da vrata za kuhinju i za toalet ne škripe? I šta to znači? Hoću da kažem da ova vrata užasno škripe. Koja vrata? Ova koja vode na hodnik. Odakle treba da naiđe? Čuj ga se, ako ne prestaneš da gnjaviš. Možeš i mi dopustiti bar samo vesti da pročitam. Ma moram s nekim da govorim. Škripe, vrat. Pa dobro, neka škripe. Baš će nas to upozoriti kad naiđe. Hej, šta kažeš na ovo? Slušaj, 80-godišnji starac želeo je da pređe na drugu stranu ulice. Ali saobraćaj je bio vrlo živ, razumeš mi? I on se odmah podvukao pod jedan kamion. Šta je radio? Podvukao se pod kamion. Kamion je stajao. Nije valjda. Kamion je zatim krenuo i pregazio ga. Ma nemoj. Tako ovdje piše. Mani se gluposti. To je da čovjek pukne od smeha. Koli mu je samo rekao da to uradi? 80-godišnji starac podvlači se pod kamion. To je neverovatno. Evo ti ovdje crno na belo. Neverovatno. Idem da vidim tamo. Hoću nešto da te pitam. Šta si radio tamo u klozetu? Pa, samo sam hteo da pustim vodu. Vučeš lanac, ali voda ne ide. Šta je sa čajem? Baš sam hteo da ga pristavim. Ajde onda, stavi ga. Dobro, hoću. Ovog puta nam je ostavio vrlo lepe šoljice i tanjiriće, moram mu to priznati. I šarane su prugama. Ovako, znaš, belim prugama. Vrlo su lepe. Priznajem. Znaš, onako, pruga ide oko cele šoljice, oko same ivice. A sve drugo je crno, znaš. A tanjirići su crni, samo onaj deo u sredini je onaj na kome stoji šolja. I tanjiri su isti, znaš. Samo oni imaju crnu prugu na sred tanjira. Da, baš mi se dopadaju. Šta će ti tanjiri? Nećeš jesti? Doneo sam malo keksa. Dobro, pojedi onda što pre. I uvek nosim sa sobom keks ili koji kolač. Znaš da ne mogu da pijem čaj ako nemam što god da gricnem uz njega. Dobro, spravio da već jednom taj čaj. Vreme prolazi. Imaš cigarete? Ja sam izgleda ostao bez njih. Hej! Šta je sad? 8-godišnje dete ubilo mačku. Ma nemoj. Istina je. Šta vidiš na to, a? Dete od 8 godina ubilo mačku. Kako je to uradio? Nije uradio, već uradila. To je devojčica. Kako je ubila mačku? Ona je... čekaj da vidim. Ne kažu. Zašto? Pričekaj malo. Ovdje piše samo da je njen brat, 11-godišnji dečak, to posmatrao iz ostave za alat. Čitaj dalje. To je baš smešno. Kladim se da je on to učinio. Ko? Njen brat. Verovatno si u pravu. Šta kažeš na to, a? 11-godišnji dečak ubio mačku, pa onda optužuje svoju 8-godišnju sestru za to. Pa to je da čoveku... Kad će uspostaviti kontakt s nama? Kad će uspostaviti kontakt s nama? Šta je tebi? To može biti svakog časa. Svakog minuta. Danas nisam dobro spavao. A ti? Krevet nije Bog zna kakav. A dobro bi mi došlo još jedno ćebe. Gle. Šta je ovo? Prvi tim. Igrači kriketa. Jesi li video ovo, Bene? Šta? Prvi tim.
Tu na zidu. Šta? Ovdje je fotografija prvog tima. Koga? Čijeg prvog tima? Ovdje to ne piše. A šta je s tim čajem? Nikako voda da provri na ovom prokletom rešovu. Ne bi voleo da živim u ovoj jazbini. Kad bi ovdje bio neki prozor, ne bi bilo tako loše. Mogao bi bar da vidiš kako je napolju. Šta će ti prozor? Pa, volim da imam pogled iz sobe. Tako ti vreme brže prolazi, Bene. Hoću da kažem, stigneš po noći u neko mesto. Uđeš u sobu koju nikad ranije nisi video. Prespavaš ceo dan, svršiš posao, onda opet odeš u noć. Ja volim da vidim kako izgleda grad ili priroda oko mene. Ali u ovom poslu zato nikad nemaš prilike. Pa imaš godišnji odmor, zar ne? Da, samo 2 nedelje. A ti ga baš pretjera. Da te ko sluša pomisli ovi da se ubijaš od posla radeći iz dana u dan. Kako često imamo posla? Jednom nedeljno. Zašto se onda žališ? Da, ipak moramo da budemo na službi, zar ne? Ne možeš da makneš iz kuće zato što bi u međuvremenu mogao stići poziv. Znaš šta ne valja kod tebe? Šta? Ništa te ne zanima. Nije istina. Zanima me mnogo što šta. Šta? Kaži mi makar nešto od toga što te interesuje. Interesuje me mnogo što šta. Eto, pogledaj mene. Šta ja imam? Ne znam, šta? Imam svoju rezbariju, pa makete brodova i čamaca. Jesi li me ikad video besposlenog? Ja znam kako ću najbolje da iskoristim slobodno vreme. A onda kad stigne poziv, spreman sam. Bene, zar se tebi nikada bar malo ne smuči? Da mi se smuči? A od čega to? Imaš li koju cigaretu? Ja sam svoje popušio. Eno je sad curi. Neko je tamo. Čudi sad i sedi. Razumeš? Ne, ozbiljno. Šoljice i tanjirići su dobri. Zaista jesu i vrlo lepi. Ali to je sve što mogu da kažem za ovo mesto. Sjećaš se onog mesta gdje smo bili posljednji put, a? Prošli put gdje smo bili. Tamo smo bar imali radio. Ne, na časnu reč ne bi se reklo da se on mnogo brine za našu udobnost u posljednje vreme. Kad ćeš već jednom prestati da brbljaš? Dobit ćemo reumu ako ovdje dugo ostane. Nećemo dugo ostati. Spravi taj čaj. Svakog časa možemo poći na posao. Dobro. Htio sam nešto da te pitam. Šta je sad do đavola? Zašto si jutros zaustavio kola na sred puta? Mislio sam da spavaš. Spavao sam. Ali probudio sam se kad si stao. Zaustavio si kola, jeli? Na sred onog druma. Još je bio mrak. Zar se ne sjećaš? Pogledao sam kroz prozor. Sve je bilo u magli. Mislio sam da možda hoćeš malo da se odmoriš. Ali ti si sedeo pravo kao proštac. Izgledao kao da nešto čekaš. Ništa nisam čekao. Mora da sam ubrzo zaspao. Šta je to onda bilo? Zašto si stao? Da ne stignemo suviše rano. Rano? Šta hoćeš tim da kažeš? Kad su nas pozvali, rečeno nam je da odmah pođemo. Tako smo i učinili. Krenuli smo iz onih stopa. Kako smo onda mogli stići suviše rano? Ko je primio poziv? Ja ili ti? Ti. Bilo je suviše rano. Suviše rano? A zašto to? Znači li to možda da je neko morao da ode pre nego što mi stignemo? Učinilo mi se da ovi čaršavi nisu sasvim čisti. Izgledali su mi malo izgužvani. Ali jutros kad smo stigli bio sam suviše umoran da bih mnogo zagledao. To je već malo suviše, zar ne? Ne želim da spavam na čaršavima na kojima je već neko spavao. Kažem ti da je sve ovo već počelo da se srozava.
Mislim, do sada su nam uvek davali čistu posteljinu. To sam zapazio. Otkud znaš da ti čašavi nisu bili čisti? Šta hoćeš tim da kažeš? Otkud znaš da nisu bili čisti? Ceo dan si proveo ležeći na njima. Zar nisi? Šta? Misliš da bi ovo moglo biti od mog znoja? No. Možda ovo jeste moj znoj. Teško je to tačno reći. Nevolja je u tome što ne znam kako miriše moj znoj. Gle, pazi Boga ti šta piše. Bene. Šta je? U kom smo gradu? Zaboravio sam. U Birminghamu. Rekao sam ti. Gle, molim te. To je u srednjoj Engleskoj. Po veličini drugi grad u Velikoj Britaniji. Nikad ne bi pogodio. Kad će stupiti u kontakt s nama? Bene, pogledaj tamo. Šta? Pogledaj kod vrata. Šta je to? Ne znam. Odakle je došlo? Ispod vrata. Dobro, pa šta je to? Ne znam. Podigni je. Kako to misliš? Podigni to. Šta je to? Koverta. Piše li šta na njoj? Ne. Ili zalepljeno? Jeste. Otvori je. Šta? Otvori je. Šta je u njoj? Šibice. Šibice? Da. Pokaži. Ništa ne piše na koverti. Ni reči. To je čudno, je li? Došla ispod vrata? Mora da je tako bilo. Dobro. Idi onda. Da idem. Kuda? Otvori vrata i pogledaj ima li koga na polju. Ko, ja? Idi. Izvadi revolver. Idi. Nema nikoga. Šta si video? Ništa. Mora da su bili veoma hitri. Dobro će nam doći ove šibice. Zašto? Nemamo drugih sad. Eto sad ih imaš, jeli? Sad mogu da zapalim plinski rešo za čaj. Idi zapali ga. Šta da zapalim? Rešo. Kako se može zapaliti rešo? To se samo tako kaže. Zapali rešo. Ja to nikad ranije nisam čuo. Zapali rešo. To je uobičajen izraz. Mislim da grešiš. Šta to hoćeš ti da kažeš? Kaže se stavi čajnik na vatru. Ko to kaže? Još nikad u životu nisam čuo da iko kaže stavi čajnik na vatru. Ubeđen sam da je moja majka tako govorila. Tvoja majka? Kad si je posljednji put video? Ne znam, bit će. Zašto onda govoriš o svojoj majci? Gase, ne želim da budem tvrdoglav. Ja samo pokušavam da te upozorim na nešto. Da, ali... Ko je od nas dvojice stariji u ovom poslu? Ti ili ja? Ti. Ja ovo govorim samo u tvom interesu, Gase. Ti moraš još da učiš, prijatelju. Dobro. Pa šta sad čekaš? Hoću da vidim pale li. Šta? Šibice. Izgleda ne. Da probam ođe on. A? Evo, zapalila se. Za ime Boga stavi već jednom taj prokleti čajnik na vatru. Ide. Šta? Plin gori. Hteo sam nešto da te pitam. Šta je tebi? Neprestano me nešto pitaš. Šta je to s tobom? Ništa. A ranije nikad nisi toliko zapitkivao. Šta te je spopalo? Ništa, samo tako. Razmišljam. Ne razmišljaj više. Čekate posao. Zašto ga prosto ne svršiš, pa onda jezik za zube? O tome sam i razmišljao. O čemu? O poslu. Kakvom poslu? Pa,
Mislim kako ti možda nešto znaš. Mislio sam da ti možda, hoću da kažem, imaš li kakvu ideju ko bi to noćas mogao biti? Ko bi šta mogao biti? Ko će to biti? Je li tebi dobro? Jeste, razume se. Idi i zakuvaj čaj. Da. Evo odmah. Plin više ne gori. Dobro, pa šta onda? Pa, tu ima merač, treba ubaciti neku paru. Ja nemam novaca. Ni ja. Onda moraš da čekaš. Šta? Wilsona. Ali možda on neće doći. Možda će samo poslati poruku. On ne dolazi uvek. Lepo. Morat ćeš se odreći čaja. Je li tako? Dođe, vola. Pićeš čaj posle. Šta ti je? Ja volim da ga popijem pre. A svejedno, glavno, pripremi se. Ne znam, ali to je, znaš, malo i suviše, rekao bih. Nadam se da će imati uza se šiling ako dođe. Treba da ga ima. Pa ovo su na posletku njegove prostorije i mogao je da se postara da imamo dovoljno plina za šolju čaja. Kako to misliš? Ovo su njegove prostorije. Pa, dobro, zar nisu? On ih je verovatno samo iznajmio. Ne moraju da budu baš njegove. A ja znam da jesu. Kladim se da je cela kuća njegova. Eto, sad nam više ni plin ne da. Ovo je njegovo, sigurno. Pogledaj i sve one druge sobe u kojima smo bili. Odeš na tu i tu adresu, tamo te čeka ključ i čajnik. I nikad nigde ni žive duše da vidiš. Nikad niko ništa ne čuje. Jesi li ikada na to pomislio? Nikad nam ne prigovaraju da je bilo suviše galame ili već tako nešto, jeli? Nikad ne vidiš nikog živog, jeli? Osim onoga koji nam dođe. Da li si to ikada zapazio? Da nisu možda zidovi tako građeni da izoluju svaki zvuk? Imaš samo da čekaš i to je sve, a? A on se vrlo često ne potrudi čak ni da se pojavi pred nama, taj Wilson. A zašto bi? On mnogo radi. Meni je teško da razgovaram s tim Wilsonom. Znaš li ti to, Bene? Mani se toga, čuješ li? Mnogo šta bih želeo da ga pitam. Ali nikad do toga ne dođe kad ga vidim. Mislio sam o onom posljednjem. O čemu posljednjem? Slučaju. O onoj devojci. Koliko si puta već pročitao te novine? Kako to misliš? Pitao sam se samo koliko ćeš puta još... Šta to radiš? Kritikuješ me, jeli? Ne, samo sam... Raspalit ću te po glavi. Ali vidi, Bene... Neću ništa da vidim. Koliko sam već puta... Kakva drskost. Nisam tako mislio. Ostavi na miru, ništa više. Mislio sam samo na onu devojku, to je sve. A? Nije bila Bog zna šta na oko, znam, ali ipak... Gadno je bilo, zar ne? Kako gadno. Časna reč, ne sjećam se da je s kim drugim bilo tako gadno. One kao da nisu tako čvrsto sazdane kao ljudi. Žene, mislim. Kao da im je tkivo nekako mekše. A? Htio sam nešto da te pitam. Ko se pobrine da ih ukloni kad mi odemo? To me zanima. Možda ih prosto ostave tamo, a? Šta misliš? Ti, Kvane, misliš i ti da smo mi jedini ogranak ove organizacije? Pokaži mi malo zdravog razuma. Oni imaju odceke za sve vrste poslova. Šta? Čistače i sve drugo, a? Budalo. Ne, ta devojka navela me da se zamislim. Šta je to? Nešto se kreće. Silazi. Stalo je. Baš ovde u zidu. Priđi. Šta? I vidi šta je. Ispupčen rub. Kapak. Podigni ga.
Vidi. Šta? Kućni lift za jelo. Kako znaš? Pogledaj. Kutija visi o užetu. Ima nešto u kutiji. Šta je to? Cedulja. Čitaj. 2 bifteka s prženim krompirom, 2 voćna pudinga, 2 čaja bez šećera. Daj mi da vidim. 2 čaja bez šećera. Šta misliš o tome? Pa... Gle, sad se penje. Pričekajte! Kako samo žure, jeli? 2 bifteka. To je malo... to je malo čudno, a? Ne, nije čudno. Ovdje je ranije vjerovatno bila neka kafana. To je sve. Mislim, ona prostorija gore na spratu. Ovi lokali brzo prelaze iz jednih ruku u druge. Hoćeš da kažeš da su vlasnici ovog lokala uvidjeli da nije rentabilan pa su se iselili odavde? Da bome. Dobro. A ko je sad u njemu? Kako to misliš ko je sad u njemu? Kome sad pripada? Ako su se oni iselili, ko se uselio? Pa... to sve zavisi od... Evo je. Opet cedulja. Goveđa supa, digerica s lukom, kolači sa džemom. Trebalo bi nešto da pošaljemo govore. Da, možda si u pravu. Brzo! Šta imaš u toj torbi? Nemam bog zna šta. Čekaj, reći ću im nešto. Pričekajte malo! Ma ne čini to. Imam samo keks, tablu čokolade i 1/4 litra mleka. Im grožđe. Zar nisam? Zašto samo jedan? Zar nisi poneo jedan i za mene? Nisam mislio da ih ti voliš. Dobro, pošalji mi gore taj kolar sa suvim grožđem. Pa da, zašto ne bih? Busite! Otišao je gore. Valjda vidim i sam. Hej, Bene. Šta je? Šta se tamo dešava? Šta to misliš? Otkud ovo može da bude restoran? Bio je ranije. Jesi li video plinski štednjak? Zašto? Ima samo 3 ploče. Pa šta? Ne može se mnogo kuvati kad imaš samo 3 ploče. Pogotovo ne u lokalu koji ima ovako živ promet kao ovaj. Zato su gosti sporo usluženi. Da, ali šta biva kad mi nismo ovde? Šta onda rade? Sve ove porudžbine silaze ovamo, a ništa se gore ne penje. To tako možda ide već godinama. Šta će biti kad mi odemo? Opet silazi. Nova cedulja. Makaroni pasticcio. Ormita makarunada. Šta to reče? Makaroni pasticcio. Ormita makarunada. Grčka jela. Nisu valjda? Jesu. Taj Bog me otmeno. Brzo dok se lift nije vratio. Evo vam raženi dvopek. Jedan Lajonsov crveni čaj. Jedan paketić slanog keksa. Jedan kolač sa suvim grožđem. Jedna čokolada s voćem i lešnikom. Kadberijeva. Kadberijeva. Jedna boca mlijeka. Jedna boca mlijeka. 1/4 litra. Iz mlekare Ekspres. Na vreme smo strpali to, a? Ne bi trebalo toliko da vičeš. Zašto? Tako se ne radi. Lepo. Sad ćemo pa neko vreme biti mirni. Misliš, a? Obuci se, čuješ. Oni samo što nisu došli. Ovdje je baš divno. Nema ni čaja, ni keksa. Čovjek s olenje odjela, prijatelju. A ti si olenje. Znaš i to. Na ovom postu ne smiješ da popustiš. Ko, ja? Popustio si, da, prijatelju. Ulenio si se. Ko je popustio, ja? Jesi kontrolisao svoj revolver? Nisi čak ni to uradio. Izgleda zapušten bez sumnje. Sad ću ja to. Da mi je znati gde je kuvar. Mora da ih je ovdje bilo nekoliko, inače ne bi izašli na kraj sa ovakvim poslom. Možda su imali još nekoliko plinskih štednjaka, a? Možda na drugom kraju hodnika ima još jedna kuhinja. Naravno da ima. Znaš li ti šta je sve potrebno? Zašto nam se on već ne javi nekako? Čini mi se kao da sam ovdje već nekoliko godina. Mi njega još nikada nismo ostavili na cedilu, je li tako? Nikad ga nismo izneverili, a? Neki dan sam baš o tome razmišljao, Bene. Mi smo pouzdani, zar ne?
Jeli? Ali ipak, znaš, jedva čekam da ovo noćas bude gotovo. Nadam se da se taj noćašnji neće suviše uzbuditi ili razvikati. Nije mi baš sasvim dobro. Glava me užasno boli. Šta? Cedulja? Jedanput bambusovi pupoljci. Vodeno kestenje i pile. Slušaj, bit će bolje da im kažemo. Šta da kažemo? Da ne možemo ništa drugo da im pošaljemo. Dobro, ako tako misliš. Daj tvoju olovku. Napisat ćemo im ceduljicu. Šta je ovo? Koje? Ovo? Ovo? To je kućni telefon. Otkada je ovde? Upravo ono što nam treba. U to je trebala govoriti, a ne vikati u otvor za lift. Čudim se što to ranije nisam primetio. Dobro, hajde sad. Šta ćeš to? Vidiš ovo? To je zviždaljka. Šta, ovo? Da, izvadi odatle. Povuci je. Tako. Šta ćemo sada? Dune u nju. Da dunem? Ako duneš, gore će zasvirati i oni će znati da želiš nešto da im kažeš. Duni. Ništa ne čujem. Ti sad govori. Govori u mikrofon. Ostava je prazna. Daj mi to. Dobro večer. Žao mi je što vas uznemiravam, ali mislio sam da je bolje da vam kažemo da ovdje nema ništa više. Postali smo vam sve što smo imali. Ovdje dole nema više ništa za jelo. Šta? Ne. Postali smo vam sve što smo imali. O, vrlo mi je žao. Žao mi je što to čujem. Kolar sa suvim grožđem nije bio svež. Čokolada se istopila. Mleko je prokislo. Kakav je bio slani keks? Keks je bio bajat. Pa, to veoma žalimo. Šta? Šta? Da, da. Da, svakako. Svakako. Odmah. Jesi čuo? Šta? Znaš šta je rekao? Zapali rešo. Kako možemo da zapalimo rešo? Šta hoćeš tim da kažeš? Pa nema plina. Šta ćemo sad? Zašto je rekao da stavimo čajnik na vatru? Radi čaja. Hoće da popiješ olju čaja. On hoće čaja. A ja? A ja? Pa ja već svu noć žudim za čajem. Šta ćemo sad? Šta mi po njegovom mišljenju treba da pijemo? Šta će biti sa nama? I ja sam žedan. I umirem od gladi. A on želi šolju čaja. To je prešlo svaku meru, tako mi Boga. I meni je potrebno da bacim nešto u kljun. A tebi? A? Izgleda kao da si i ti izgladneo. Poslali smo mu sve što smo imali. I još nije zadovoljan. Ne na časnu reč, na to bi se čak i mačka nasmejala. Zašto si mu poslao sve ovo? A? Imaju punu činiju salate. Hladnu govedinu, rotkvice, krastavce, zelenu salatu, seckani parizer, kuvana jaja. Svašta, svašta. Svašta oni gore imaju. Imaju sigurno i sanduk piva. Verovatno on baš sad pije kriglu piva i gricka moj slani keks. Tom slanom keksu nije imao šta da prigovori, zar ne? Dobro je njima gore, ne brini za to. Ne misliš valjda da će oni tamo sedeti i čekati na ono što im mi odavde pošaljemo, jeli? Od toga ne bi imali baš mnogo koristi. Dobro je njima. Ne brini. I on želi šolju čaja. To već više nije ni smešno, čini mi se. Šta je tebi? A? Ne izgledaš baš veseo. Ja se osjećam kao... Ali ne volim da radim s praznim stomakom. Ćuti malo. Saslušaj moja uputstva. Zašto? Uvek radimo na isti način, zar ne? Saslušaj uputstva. Kad dobijemo poziv, ti izađi i stani iza vrata. Stani iza vrata.
Ako neko zakuca na vrata, ne odgovaraj. Ako neko zakuca na vrata, ja ne odgovaram. Ali niko neće kucati na vrata. I tako ja neću odgovoriti na kucanje. Kad onaj tip uđe. Kad onaj tip uđe. Zatvori vrata za njim. Zatvaram vrata za njim. Ne otkrivajući mu da si tu. Ne otkrivajući mu da sam tu. On će me vidjeti i poći će prema meni. On će te vidjeti i poći će prema tebi. Tebe neće vidjeti. A? Tebe neće vidjeti. Neće me vidjeti. Ali mene hoće. Neka ukopan. Ako se okrene? Ako se okrene? Ti si tu. Ja sam tu. Nešto si izostavio. Znam. Šta? Ja po tvom uputstvu nisam potegao revolver. Ti potegneš revolver. Pošto sam zatvorio vrata. Pošto si zatvorio vrata. To do sada nikada nisi izostavio, znaš li to? Kad te vidi iza sebe. Mene iza sebe? A mene ispred sebe. Tebe ispred sebe. Izgubit će sigurnost. Osjetit će se nelagodno. Neće znati šta bi. Pa šta će onda? Gledat će u mene, pa onda u tebe. Mi nećemo progovoriti ni reči. Gledat ćemo ga. Ni on neće izustiti ni reči. Niko neće ni pisnuti. Šta ćemo ako bude djevojka? Uradit ćemo sve isto. Sasvim isto. Sasvim. Nećemo ništa drugčije. Ništa. Sasvim isto. Izvini. Idem u toalet. Zašto nam je poslao šibice ako je znao da ovdje nema plina? Zašto je to učinio? Ko? Ko nam je poslao one šibice? O čemu to govoriš? Ko je gore? Kakve to veze ima s onim drugim? Sve jedno, ali ko je? Kakve to veze ima s onim drugim? Postavio sam ti jedno pitanje. Dosta! To sam već ranije pitao. Ko se uselio ovamo, pitao sam te. Rekao si da su se oni koji su pre ovdje bili iselili odavde. Dobro, a ko se uselio? Zaveži. To sam te pitao, zar nisam? Zaveži. Pitao sam te još pre. Čije su ovo prostorije, jeli? Pitao sam te. Raspalit ću te. Dobro, zašto sad on ovo izvodi? To hoću da znam. Šta će mu to? Šta izvodi? Zašto on to čini? Prošli smo kroz sve probe, zar ne? Prošli smo sve to već pre mnogo godina, zar nismo? Zajedno smo sve to prolazili. Zar se ne sjećaš? Uvek smo činili ono što se od nas tražilo. Zašto on sad ovo čini? Šta se krije iza toga? Šta to sad izvodi? Pazi. Opet se divlja. Skampi. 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 Nemamo više ništa! Ništa! Razumete li? Daj ovamo tu slušalicu. Pusti me, pusti me! Ludače, prestani! Ali čuo si? Dosta! Upozoravam te. Zašto me udaraš? Hej, slušaj šta ovdje piše. Šta kažeš na to, a? Hej, jesi li ikada tako nešto čuo? Ostavi me na miru. Istina je. Okani me se. Evo ovdje to stoji crno na belom. Je li to istina? Možeš li tako nešto i da zamisliš? Prosto da čovjek pukne od smeha. Neverovatno. Kuda ćeš? Idem u kuhinju. Halo? Da. Odmah. Dobro. Spremni smo, naravno. Razumem. Ponavljam. On je stigao i odmah će ući. Da se upotrebi uobičajeni metod. Razumem. Spremni, naravno. Dobro. Gase. Gase.
Gde ti je kaput, Gase? Zašto? Gde ti je kravata, Gase? Zašto? Gde ti je revolver, Gase? Zašto mene? Zatvori vrata za sobom. Zašto mene?